sam ovde godinu dana, šta me boli kurac što si godinu dana? Šta me boli kurac? Šta me boli kurac kako diše kuća, brate? Ne, vidim da sam te zakačio tamo gde si malo sad osetljiv, ali neću te čučkavati i ne zanima. Ajde, zakači me još, molim te. Nema potrebe još uvek da imamo konflikt, još uvek. Pa još uvek, slobodno, brate, kad budeš spreman, ono, zove me. Ko to priča, bre? Ja, stvarno, i to što nas puste da odspavamo pomalo, ne bi U redu je, razumeš, nego on... Ne, ljudi ovdje trebaju da žive torturu, razumeš, kao što smo mi, pa će onda razumeti šta priča. Neko da izdi strogu naredbu, do toga više nema. Šta se ti pozivaš na to šta je bilo? Šta se pozivaš na to šta je bilo? Može da bude ponovo. Pa nek bude, brate. Pa nek bude, šta, plašiš se nečega, šta? Vidjet ću te, tek si stigu. Maj ja. Nije ti ovo VV, ni farm. Si čuo ovo? Znaš o čemu se radi, Đus? Da ako stvarno ode u live to spavanje popodne gde šta kako, onda